Poznato odmaralište na jugu Mađarske Harkanj ovogodišnja je destinacija za pripreme naših košarkaša, košarkašica i odbojkašica. Čoveče, stigli su košarkaši, košarkašice i odbojkašice Nikole Tesla, evo. Sportski kamp na kom su oni započeli svoje pripreme do detalja su osmislili treneri Dejan Mladenović, Zlatko Jovanović i reprezentativka Mađarske u odbojci na pesku Luter Ester. Već nakon raspakivanja i večere usledio je prvi sastanak na kome je ekipama predstavljen plan treninga, pravila ponašanja i sistem rada. Učenici su upoznati sa objektom u kom su smešteni, a predstavljene su im i lokacije objekata na kojima će se obavljati trenažni procesi. Sljedećeg jutra posjetili smo ekipu na prvom treningu, gdje smo od trenera Dejana Mladenovića i Luter Ester čuli prve utiske o ovogodišnjim uslovima za treniranje. Sjajno, prezadovoljni smo i baš smo uzbuđeni da imamo odlične uslove u svakom smislu, od smeštaja do dvorane, tako da evo, prvi dan i stvarno je već je rad. Most egy új csapat kovácsolódott, és szerintem nagyon jó a hangulat. Van 4 új játékosunk, most ismerik meg egymást. A lányok, a többiek már 3-4 éve játszanak együtt, nagyon szeretik egymást, úgyhogy szerintem ez nagyon jó. A kako naši mladi sportisti svedoče, dobri uslovi za trening i želja za uspesima stvorili su veoma pozitivnu atmosferu u ekipama. Atmosfera u ekipi je jako dobra, došle su nove košarkašice i sada se više družimo sa njima i prijateljski je nastrojeno sve. Atmosfera u ekipi je odlična, iskreno nismo se dugo vidjeli, baš dugo, 6-7 mjeseci, ali od prvog dana je kao da smo tu zajedno konstantno vremena, iskreno sve isto, ništa se nije ni mijenjalo, pravo vam kažem i sve super. Dejan i Ester su nam ispričali koji je raspored treninga i kakav je plan rada koji su zamislili. Pa evo, jutarnjim treninzima je u planu i programu da se radi više na tehnici i na kondiciji, dok u popodnevnim časovima ćemo više postavljati neke sisteme u smislu taktike i igre, postavke u principu napada i odbrane. Igazából az első hét az mindig arról szól, hogy kiválasszuk, hogy kik azok az új játékosok, akik tudnak csatlakozni a csapathoz. Ez megtörtént, és ilyenkor mindig elkezdjük az edzőtábort, ez ma az első napunk, úgyhogy nagyon izgatottak vagyunk, hogy fog alakulni a fejlődésük, remélem, hogy jó ütemben. Kemény edzéseik lesznek, napi 2 edzéssel, úgyhogy kemény hét vár a lányokra. A šta očekuje od mladih sportista, to je šta su postavili kao cilj svojim ekipama, možete čuti u nastavku. Postavili smo stvarno, kako bih rekao, visoke ciljeve, jer nas to motiviše da radimo i da treniramo što jače, što bolje, da se na kraju svi zajedno radujemo i da se isplati kako bih rekao, mukotrpni rad. A csapattal első osztályban indulunk el a Magyar Bajnokságban U19-es és U17-es korosztályban is. Hát szeretném, hogy minél előkelőbb helyen végezzünk, úgyhogy U17-es bajnokságban úgy fogunk játszani, hogy először a másodosztályból kezdjük, és hogyha az első 2 helyen sikerül végeznünk decemberben, akkor fel tudunk jutni az első osztályba, úgyhogy ez egy nagyon nagy elvárás lesz a csapat felé. Kapiten naše košarkaške ekipe Aleksa Jugović iskoristio je priliku i uputio poruku svojim saigračima, pre svega onim momcima koje ove godine maturiraju. Ekipi bi poručio da ove godine moram da osvojim sve trofeje koji nam sad put, sve prepreke da pređemo. Ipak ima nas dosta maturanata koji izlazimo ove godine i mislim da je red da naše školovanje i bavljanje košarkom u ovoj školi po 4 godine krunišemo svakim trofejom. Ekipama želimo da maksimalno iskoriste pripreme, da dobro uvežbaju nove taktike i da se u Budimpeštu vrate puni snage, kako bi takmičenja koja su pred njima odigrali kvalitetno i našoj školi i ove godine donijeli neko novo odličje. Prvi trening, napaljeni ste svi, raspašćete se za 2 dana. Hvala.